U krajnjem slučaju, i za djecu bi bilo puno bolje da žive u Zagrebu. Koju djecu, Katarina? Koju, čiju djecu? Ja i ti nemamo djecu. I očito nećemo ni imati djecu jer ne možemo. Nismo kompatibilni, Katarina. Super. Baš mi drago da tako razmišljam. Ne, poprosti, što sam realan. Ne, baš mi... Samo sam realan. I vidim šta se događa. I ovaj vražije pretrage ničemu ne služe. Nemaju veze s mozgom. Dobro. Pa ako tako razmišljaš, onda lijepo odi u svoje selo, ne znam, peze na drva, trči kroz travu, ne znam, hrani glupe srne, jer izgleda si jedino za to sponsovan. E pa, hvala ti. Ne, pa odi, odi, samo, od kod si došli, ne moraš se više nikad vraćat, eto. Ne moraš.